Prvo, kako se zoveš? Ja se zovem Rado. Kaži mi, jesi nekad pohađao u Božju školu fudbala ili si prvi put? Išao sam. Voliš fudbal? Da. Zašto? Znam di. Ali zašto voliš fudbal? Zato što je veoma lep sport i zato što mogu da steknem nove drugare. Jesi već stekao nove drugare? Da. A jesi li nešto naučio ovdje u školi? Šta si naučio? Naučio sam da vodim loptu, da šutiram i da... Kako si je došao u školu? Pa zato što je meni to zanimljivo i volim da igram fudbal. Šta je to kod fudbala najzanimljivije? Pa meni je... ne znam. Pa da li je... Meni je sve zanimljivo. Da li je možda najzanimljivije kad se postigne gol? Pa da. A još nešto? Ne znam, pa sve. Recimo dribling, dodavanje lopte. Da. Šta si naučio u školi? Pa da driblam, da šutiram, da dodajem i da igram. Jel želiš da postaneš dobar, veliki fudbaler? Da. Da igra za Radnički? Da. Već treniram tamo, ali... Već si u Radničkom, tako? Da. Zbog čega ti voliš fudbal? Pa volim, zanimljivo je. Jesi već nešto naučio u školi? Da, driblinge, pasove, šutiranje. Ko je najbolji fudbaler u tvojoj ulici? Pa, ne znam, nisu dobri. Jel igrate stalno fudbal u ulici? Pa zimu sad, ne igramo baš mnogo. Kad je lepo vreme, igra se. A kaži mi, ti misliš da ćeš posle ove školice da budeš malo bolji fudbaler? I zbog toga si došao? Daj, da naučim nešto. Šta bi još hteo da naučiš pored driblinga, dodavanja, prijema? Koliko imaš godina? 6. U školu nisi još pošao? Ne. A fudbal voliš? Da. Zašto? Pa, zanimljivo je pod prvo kako se dobacuju a najzanimljivije mi kako daju gol. A još nešto? I volim da budem golmane, mnogo volim. Voliš da braniš? Da, zašto voliš da braniš? Šta je to sad tu posebno nešto? Pa je volim ja. Recimo, koliko znam, ti fudbal ovako jako mnogo voliš, tako? Pa da, volim da igram fudbal, volim u fudbal da upoznajem nove drugare. Volim da se družim, da dajem golove, da mi dobacuju. Mnogo što volim, ali mnogo i ne volim. A kaži mi, jesi nešto naučio sad ovdje nešto novo? Ništa, ali sad sam se ja opet vratio ovde, ništa ne učimo novo, samo vežbamo, ništa drugo. Šta vežbate? Pa vežbamo dodavanje, trčanje, mnogo šta vežbamo. Je li ti teško? Nije uopšte. Voliš igraš fudbal? Volim. Igraš u ulici fudbal? Pa ulici. Igram. Imaš dobre drugare, a? Da. Vas je, hvala lepo.